Kao što je džingl pokazao, vreme je za prilistavanje dnevne štampe. Gost jutarnjeg programa je naš kolega, novinar Radija Novi Sad, Đuro Vukelić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje li vas našao i vama i gledalcima, da kako. Nije dan baš za prvi susret sa vama, ali dobro. A dobro, kiše, ali nema veze, malo da nas osveži. Možemo za početak da prokomentarišemo novine iz sveta sporta. Novak Đoković se opet pokazao dobro i sa ostalim kolegama, kolegama sa igračima iz naše reprezentacije, ako možemo tako da... Upravo tako. Pa Novak je pokazao mentalnu snagu i ovim korona vremenima nesrećnim. Dakle, posle 6 meseci pauze je do duše istina sa mnogo muke, ali ipak je pobedio Richarda sa Berankisa i sad već čekamo, ima lagan prolaz do završnice. Zbog toga što je pohvalio bi pre svega Krajinovića. Novak je bio očekivan, ali Filip Krajinović je dobio drugog nosioca Dominika Tima za... Prepustio mi je samo 3 gema, što je izuzetan rezultat. Izuzetan rezultat i sam prolaz, ali način na koji je to učinio svakako zaslužuje sve pohvale i respekt. Tako je. Vidjet ćemo šta će ih očekivati na US Openu. Tu neće učestvovati Nadal. Jel' tako? Možda će mu biti lakše i onda i ovaj Cincinnati bude dobro uvertira u US Open. Pa teško je procenjivati, kažem, formu. Bilo je iznenađenja. Recimo, Aleksandar Zverev je izgubio od Andija Mareja. To pre 2, 3, 4 godine ne bi bilo iznenađenje. Sada jeste. Marej se tek vraća, a Zverev je jedan od top igrača. Isto je iznenađenje bilo što je Grigor Dimitrov izgubio od Fučovića Mađara. Fučović je sledeći protivnik Krajinovića. Ali sport je tu da nas iznenađuje. Naravno. Dakle, teško je procenjivati u kakvoj formi su svi igrači. Meseci su pauze iza svih nas i tenisera i ljubitelja tenisa, tako da... I na svakog je drugačije uticala. Upravo tako. Pa da nastavimo onda sa sportom, kad ste krenuli sa Novakom. Reprezentativac Nemanja Gudelj za novosti, dakle, posle osvajanja Lige Evrope sa Seviljom, rekao sam, kući nosimo pehar. Naknado sam stigao u Keln zbog korone, a igrači su uformirali špalir u hotelu i aplaudirali mi. Kaže, žao mi je što trofej nismo mogli da slavimo sa navijačima. Pa Gudelj je poznat kao borac, kao igrač koji ostavlja srce na terenu. To je pokazao. Doduše nije imao mnogo prilike da se iskaže u ovoj završnici i zbog koronavirusa, a bilo je i drugih spremnih igrača očigledno, ali njegov doprinos je svakako uvek veliki. I kažem, eto, zaslužuje sve čestitke, kao i sama Sevilja koja se specijalizovala za Ligu Evrope, već 6. put osvaja. Pa da, kažu da se njihovi navijači, što se evropske scene tiče, najviše raduju u poslednjih 15 godina. Upravo tako, čak i više od velikana Barse i Reala. Pa da, eto, čak 6. trofej, neverovatni. Nevratan niz uspeha. Da, evo, Gudelj kaže, uvek se obradujem pozivu, jer je dres Srbije za svakog igrača čast i obaveza. Pa za sve igrače, u suštini, ne samo fudbalere, za sve sportiste je dres sa državnim grbom velika čast i, kažem, Gudelj kao poznat, kao borac, kao igrač koji ostavlja srce na terenu, ponovići još jednom, svakako ima tu emociju i može još mnogo da pruži reprezentaciji. I bitno je da imaju šampionski mentalitet, što može da se odrazi posle i na reprezentaciju. Upravo, nadajmo se. Nadajmo se tome, da. Malo pričamo i o turizmu i o hotelima, o aktuelnostima, odnosno o svemu što nas okružuje prethodnih meseci. Gradski hoteli sigurni su do nove godine. O tome piše današnji dnevnik. To su nove mere za pomoć u ugostiteljstvu. Država je za tu meru iz budžeta izdvojila 1,2 milijarde dinara za ukupno 13.372 smeštajne jedinice u hotelima u 27 gradova Srbije. To je neka mera koja bi trebalo da im olakša, ne smije da... Mnogo statistike u vašim tim redovima, ali jeste, pa turizam i ugostiteljstvo su zapravo delatnosti koje su vjerovatno najviše stradale u celoj ovoj korona nesreći. Hotelijerstvo je posebno u gradovima je pogođeno. U banjama, zimskim, planinskim centrima nije toliko, jer ljudi su navikli da idu tamo i to je u principu
Sasvim zapravo je druga klijentela. Hoteli, naročito gradski hoteli, su vezani za kongresni turizam, za posete, za strane turiste, a to je sve zbog korone i zatvorenih granica i ostalo. Dakle, stvarno je problem. Fokus je zapravo treba da bude pomoći i na hotelijerima, ali mislim i na turističkim agencijama koje su jako, jako stradale. Možda čak globalno, generalno gledano, čak i više nego hotelijeri. Na globalnom nivou. Da, generalno gledano, jer, kažem, ugostitelji i hotelijeri u centrima poput Vrnjačke, Soko Banje, Zlatibora, Kopaonika, oni su ipak dobili neki bonus u gostima koji nisu otišli u Grčku. Nisu u Sredan, domaći turizam, tako. Na neki način, procena je restoranog ministra da to neće nadoknaditi štete u turizmu. Turizam je prošle godine prihodovao 1.300.000.000 evra. Ove godine neće, naravno, da neće toliko. Pa ne znam da li baš ni blizu, ali ostajem za procene, jer ipak je, kažem, dobar deo domaće klijentele ostao u zemlji i stvorio neka noćenja, kažem. Neće kompenzovati u celosti, ali dosta će toga popraviti. Eto, makar nekome da bude dobro. Da. Evo još jedan naslov iz večernjih novosti, da nastavimo već o turizmu. Korona konačno počela da posustaje. U Srbiji posle puna dva meseca broj novozaraženih drastično opao na 57 od ukupno 7.261 testirane osobe. Epidemiolozi i dalje vagaju da li da uvedu karantin za građane koji se vraćaju sa mora. Trenutno su za očuvanje ovakve epidemiološke slike najvažniji faktor ljudi koji se vraćaju sa odmora, pre svega sa Mediterana, jer sve te zemlje pokazuju značajno povećanje broja pozitivnih i obolelih od virusa korona, kaže dr. Tiodorović. Pa ja mislim da je vreme više da korona malo posustane i konačno, da nam da malo vremena da nas odmori, da živimo i da se odmorimo od svega toga. Sad ne bih ulazio u procene stručnjaka da li je potreban karantin ili nije, ali u svakom slučaju verujemo njihovim procenama i verujemo da će se učiniti da se ipak ne vratimo. Već smo imali jedan talas kada je bilo već, mislili smo da je sve gotovo, a onda je krenulo još žešće i, kažem, vratilo nas je onako, baš sunovo vratilo, da tako kažem. Da, evo sad i školska godina počinje. Pa sa školskom godinom rastu i rizici. Dakle, verujem da će i resorna ministarstva sve preduzeti da ipak to bude epidemiološki, da bude sasvim pod kontrolom i da škole i obrazovne ustanove ne budu izvor zaraze, izvor nekog novog talasa. Da, evo, spomenula sam škole i na fakultetima državnih univerziteta počeo septembarski ispitni rok, polažu u malim grupama, nastavu večernjim novostima i kažu svi poštuju propisane mere. Pa kažem, to je sve u funkciji da ne dozvolimo da se ponovo raširi epidemija i da opet ne budemo u karantinu, u policijskom času, šta smo sve proživjeli svih ovih meseci. Tako je. Što se škole tiče, Dnevnik piše i o polovnim udžbenicima koji su trostruko jeftinije od novih. Polovne knjige su obično upola jeftinije, pa ukoliko komplet novih udžbenika košta 17.000 dinara, komplet polovnih je između 5.000 i 6.000. Tako piše Dnevnik i ovo je jedna od stavki koja naravno roditelje dodatno opterećuje u ovim danima kada mislimo i o koroni i o mogućem karantinu možda na jesen. Ko zna šta nas sve opet očekuje. A to je sezonska boljka zapravo. Svake jeseni kreće školski udžbenici i zimnica tu nekako i onda to bude vaš ozbiljan udar na budžet. Još naravno ako ste pre toga bili na nekom odmoru pa plaćate sve te rate, onda baš je problem. Ali za mene je posebno nepoznanica otkud toliki izdavači, mali desetak izdavača imamo najmanje sad. Svi egzistiraju na tržištu, svi izdaju udžbenike, a mnogi kupuju polovne udžbenike. Ne znam gde je tajno tome. Za mene je nedokučivo. Začarani krugnik. Nešto se dešava, ne znam. Spomenuli smo roditelje. Evo jedan naslov iz večernjih novosti. Tate retko na porodiljskom. Tek 5% očeva spremno da koristi zakonsko odsustvo po rođenju deteta. Dakle, samo 5% očeva spremno je da u periodu od navršena 3 meseca do godinu dana od detetovog rođenja ide na odsustvo radi nege deteta umesto svoje lepše polovine. To pokazuje da je spremnost muškarca da napuste dominantan patrijarhalni model očinstva još niska u Srbiji, iako postoji zakonski definisane mogućnosti.
U najvećem broju slučajeva kao razlog za to što nisu koristili roditeljsko odsustvo, navode činjenicu da su odsustvo koristile majke, a ono što zabrinjava jeste da većina žena ili 58,3% navodi da otac nije imao potrebu da koristi odsustvo jer su one brinule o deci. Ajde da to gledamo iz patrijarhalnog ugla, gledajmo to da smo ipak mi i Balkanci, ali smo i džentlmeni, pa prepustamo porodiljsko i taj odmor majkama. Majkama, jel da? Eto, pa dobro, možemo i tako gledamo, da. Zašto da ne? Korona je pomerila i rokove za prodaju Petrohemije Severtransa, to su finansijski izveštaji, zakačili su, kaže, javne oglase. Ministarstvo privrede je tek nedavno iz privatizacionog portfelja objavilo dva javna poziva za prikupljanje pisama o zainteresovanosti za prodaju dva vodoprivredna preduzeća, Ivan Milutinović u Beogradu i Smederevo u Smederevu. U obema firmama država je vlasnik kapitala, potencijalni kupci treba da se javi do 24. avgusta za Smederevsko preduzeće i do 28. avgusta da pošalju ponudu za Ivan Milutinović. Objava javnih poziva za te firme je prvo oglašavanje o prodaji u ovoj godini, premda je do isteka 2020. ostalo još više od 3 meseca. 73 firme za koje se prave analize radi priprema javnih poziva. Eto, sve je korona nekako pomerila, pa i ovo. Pa ja bih gledao, nije samo korona, čini mi se, jer ajde sad povući u paralelu. U vreme korone, evo, konačno iz 13. ili 14. puta je postignu sporazum za prodaj Jugoremedije, čini da, se. Da. To je, znači, ipak nije korona samo to razlog. Zato ima i nekih drugih razloga. Da, možda se ovim samo opravdaju malo. Agencije za privatizaciju provjeriti. Ali da. Kažem, ima, dakle, ima suprotnih primjera. Evo, danas u novinama sam pročitao da je Jugoremedija, kažem, Zrenjanska Jugoremedija, posle svih tih posrtaja, stečajeva, promene partnera, teško ih je nazvati strateškim jer se nisu pokazali kao takvi, ali kažem, eto, konačno su našli kupca i ajde, nadajmo se da će to biti zdrava firma, da će to krenuti nekim svojim usponom, nekim svojim dobrim tokom. Jeste, jeste. A spomenuli ste malo pre i zimnicu, pa onda da ja se nadovežem s ajvarom. Domaći ajvar po paprenoj ceni, naslov u večernjim novostima, paprike na pijacama poskupile za 20%, procenjuje se da to nije krajnji iznos. Leskovačkim proizvođačima prepolovljen prinos na otvorenom. Kako vi to komentarišete? Eto, nisam paprika... dobar sagovornik za zimnicu jer ne priprema ni najmanje, ne učestvujem više. Posećujete pijacu? Ponekad, jel da? Pa evo, reći ću vam da je cena dakle, paprike već sada za 20% više u odnosu na prošlu godinu. Na zelenim pijacama potrošači trenutno za najkvalitetniju moraju da izdvoje 150 dinara, a nešto lošije je od 100 do 120 dinara, uvozna od 80 do 100. Pa pretpostavljamo da je u pitanju slabiji rod od očekivanog i da najčešće slabiji rod utiče na veće cene i obrnuto. Kad je izdašniji rod da budu niže cene, to je odnos ponude i tražnje. Pretpostavljamo da je to slučaj tu. E sad, domaćice kao domaćice dobijate se na razne načine nešto, verovatno od kuće sa sela, nešto pomalo će kupiti. Znači će se, da. Će se. Nikad nismo ostali gladni, jel da, i bez zimnice. Tako je, tako je. Ako nekom zafali, možda će mu pomoći kredit banke, pa se udruženje banaka objavilo je vest da je vrednost drugog moratorijuma gotovo 1 milijardu evra i Narodna banka Srbije kontinuirano sprovodi nadzor. Drugi moratorijum na obaveze prema bankama prihvatilo je 82% građana i 69% preduzeća, a ukupna vrednost tog drugog zastoja u otplati obavezne iznosi gotovo 1 milijardu evra, saopštilo je Udruženje banaka Srbije. Nekako moratorijum neki ne prihvataju jer misle da će im posle to biti veći teret. Ajde da se pohvalim malo. Ja sam pre 5 dana imao tu temu u radiju. Pričali smo o moratorijumu ISO, sam imao generalnog sekretara Udruženja banaka Srbije Vladimira Vasića kao sagovornika. Suština je u tome da će taj moratorijum pomoći ljudima koji su stvarno u nevolji. Da. I samo takvi treba zapravo da uzmi koji imaju problem sa otplatom, sa servisiranjem obaveza. Svi ostali su ipak u nekom minusu, na nekom gubitku, jer kad ta svi ti dugovi će doći na otplatu. Pre ili posle, uvećani za kamatu, ponešto i za glavnicu i tako. Kažem, dakle, savjet je ne samo moj, nek svi bankara i ljudi koji se bave bankarstvom i financijama da
pokušate što više tih obaveza da umanjujete i na kraju kraju da se ne zadužujete ako mi je neophodno preko potrebno. Jer uvijek vas to skuplja dara nego mera. Naravno, uvijek dođe tako. Uvijek na kraju dođe skuplje. I evo jedan interesantan naslov iz Večernjih novosti. Kaže stop za električne trotinete. Svi ih viđamo ovih dana na ulicama. Apel roditeljima maloletnika. A evo Kraljevčani, recimo, zabranili su upotrebu nove vrste prevoza u svojim pešačkim zonama. Kako vi to komentarišete? Pa ne znam koliko zakon prepoznaje električni trotinet kao prevozno sredstvo, u smislu da postoje neke sankcije u ograničenju kojim površinama mogu da se kreću, kojom brzinom i sve tako. Još traje priprema zakonama kojim bi se sve to preciznije. Pa dobro, vjerojatno će onda se biti jasno. Pretpostavljam da postoje iskustva drugih zemalja gde su trotineti pre kročili, stupili na ulice nego kod nas i vidjet ćemo njihovo iskustvo neka, ali da postoji problem i takako postoji. Da, u svakom slučaju u pešačkim zonama je zabranjeno. E sad to se redovno krši, ali eto, vidjet ćemo. Zanovimo se, da li ćemo ući sad ono biciklističkim stazama, pretpostavljamo da je to rješenje. Neko rješenje uz neko ograničenje brzine. Tako je, da. Naravno, nešto što nam svima odgovara. Hvala mnogo na gostovanju. Uživali smo u zajedničkom razgovoru. Prognoza za Zvezdu za večeras? Pa verujem da Zvezda će dobiti. Pretpostavljam da će dobiti. E sad, problem je u tome, Zvezda je jači tim. Da. Sigurno je jači tim, iskusniji je tim. Otprilike polovina tima, Zvezdinog tima je igrala prethodni sezona ovakve utakmice, znači gdje je bilo biti ili ne biti protiv daleko jačih protivnika, Young Boysa, Kopenhagena, tako da to je na neki način pristojna prenos Zvezde. S druge strane, treba biti oprezan jer timovi koji su možda slabiji na papiru, a imaju motiv. Mogu da iznenade. Tirana će sigurno imati motiv igra protiv svetskog i evropskog prvaka i mogu da daju 150% svojih mogućnosti i to može, to na neki način ukazuje na oprez, ali nadamo se najboljim. Nadamo se, da, navijamo za naše timove u Evropi. Navijamo za naše timove u Evropi. Jeste. Uvijek su. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala puno.